video de calcio assistibile. Ja sam bio u Birti i čuo sam neki tres. Nešto kao da se srušilo. Izašao sam na cesti i tu prolaznici su rekli joj, pao avion. Gde je pao? Gore. Ušao sam u auto dok je bila ceste, išao sam po cesti i stavio sam auto na cestu tu, više šikara gore. Ne možeš ići autom kod šikara u šumi. I onda sam po potok, po šikare išao i ovak, prije da ne uđem u šikaru, došao je vojni helikopter. Odmah je došao. I signalizira, otišao preko ovako, ja znam, ipak sam, kako sam rekao njima, profesionalni vojnik, i u mirovini sam, i znam helikopter kad gde ide, tu je on mora ga locira, znate. I kad sam išao uz brdo, on je počeo kružiti, helikopter, i video je, sigurno on mene primetio, kružio je, dok ja dođem do cilja, i kad sam došao blizu, on je već stajao ovako u mesto. Signalizirao, rekao je tu je. Znate, više nije se pomicao helikopter, u mesto je. Ja sam dolazila iz centra. S nama je Anča Tašić, gospođa koja je pronašla prvoga pilota. Gospođo, što se zapravo dogodilo? Ja sam iz centra, sin i ja dolazili smo tu i videli smo ga na cesti, a čuli smo da se avion srušio i pitali smo li treba pomoć. I on je rekao da treba punjač za mobitel. Dali smo mu punjač, on je bio prljav i izbezumljen. Pitao je li smo čuli za drugog kolegu da su našli. Rekli smo da ne. Pitali smo gdje se to desilo. Rekao je da je u tom pravcu malo višlje. On je sam došao zapravo tu u selo. Pa koliko sam čula da ga je neka gospođa, sam je dolazio od Ozgoj, neka gospođa je došla s njim do tu i on je pitao koja je to ulica, da se javio, rekao nekomu se treba javiti, rekao da se javio i onda su vatrogasci došli tu i pokupili su ga. Kako vam izgledao? Pa izgledao je prestrašeno i izbezumljeno. I pitao je za kolegu i pitali smo šta je bilo, kaže da je bila magla, da ne zna šta se desilo.